I evo mene, nije me bilo, to jest bilo me je, ali nije bilo klipova neko vreme. Imao sam neke obaveze, lažem, mrzalo me da snimam, ali evo sad sam tu pa idemo u klip. Kompanija Zenti je 14. jula 1911. godine ponudila besplatnu vožnju bogatim Italijanima u sklopu svoje reklame, kampanja u kojoj su predstavili novi voz. 106 putnika je uživalo u vožnji razgledajući prelepe pajaže Italije, a posebno su se radovali prolasku kroz novosagrađeni tunel, jedan od najvećih i najdužih tunela tog vremena. Naime, voz ulazi u tunel, ali više ne izlazi, što je bilo čudno. Radnici i policija su pregledali svaki deo tunela, ali ništa nisu našli. Ali kako? Voz nije imao gde da ode, osim da izađe na drugu stranu. Nije bilo ni traga nesreće. Ipak pronađena su dva putnika koja su iskočila kroz prozor pri samog ulasku u tunel. Evo šta je rekao jedan od njih. Čuo sam prigušeno mrmljanje i u jednom trenutku ugledao beli dim koji je bukvalno progutao celi voz. Bilo je toliko zastrašujuće da sam se uspaničio i skočio kroz prozor. Video sam da je za mnom skočio još neko. Čovek je patio od nesanice i traume još neko vreme. Tokom Drugog svetskog rata tunel je bombardovan i zatvoren zauvek. Niko nije mogao da objasni ovaj neverovatan fenomen. Čak je bilo svedoka koji su rekli da su videli kako voz ulazi u tunel i ne izlazi napolje. U nekoliko izveštaja piše da su putnici Zenti voza viđeni u Meksiku. Psihijatar u lokalnoj bolnici tvrdio je da su 104 Italijana primljena u histeričnom stanju, da su svi bili obučeni u čudnu odeću, tvrdeći da su putovali iz Rima. Jedan od putnika je navodno imao cigarete na kojima je pisao datum 1907. godina. Tvrdi se da kutiju od cigareta i dalje čuvaju u Meksičkom muzeju. Nije bilo konkretnih dokaza o ovom slučaju u Meksiku, niti se zna šta je bilo sa putnicima. 29. oktobra 1955. godine navodno su se pojavila 3 vagona u jednom selu u Ukrajini. Radnik na železnici tvrdi da su oni bili bešumni, a opis voza koji je dao odgovarao je Zenti vozu. Voz sa čvrsto zatvorenim roletnama, otvorenim vratima i praznom kabinom bez mašinovođe kretao se potpuno bešumno. Voz je viđen još nekoliko puta na različitim destinacijama i vremenskim periodima. Ljudi ni dan danas ne prestaju da istražuju. Vi ste gledali kanal Stare pruge i sledeće nedelje vraćamo se dokumentarcima. Aj, ćao!